to da se nešto ne prikaže. Ja razumem roditelje koji ne žele da prepoznaju svoje dete i da komšije to prepoznaju, ali društvena opasnost počinjenih dela je ogromna i važno je da ljudi vide sa čim smo se suočavali. Sad potrebno je pronaći neku sredinu da roditelji ne budu povređeni. A ovi koji se tobož zalažu za roditelje, a znam da im do tih roditelja nije ni najmanje stalo, ovi politički cirkuzanti koji su bili u stanju da vam govore dajte nam, pa ne morate da idete tako daleko da nam govorite o snimcima ubijenih Bošnjaka u Srebrenici. Pa se sećate koliko su meseci tražili da se vidi nešto što nema, jeste uz tragične posledice, ali nešto što nije društvena opasnost dela ni 50. deo toga. A to je dajte nam snima kako žena gine u saobraćajnoj nesreći. Ja odem kod čovjeka, kažem, molim vas, izvolite, dođite, pogledajte snimak da se uverite koje lice bilo za volanom, koje lice upravljalo vozilom, ako ste zainteresovani, kažem ljudima, užasan je snimak, nema potrebe za tim. A ne, ne, lažeš Vučiću. Lažete, đubrad jedna, sve ste vi to namestili da biste spasavali svog funkcionera i tako dalje. A sad, naravno, kad im se čini da im politički nešto ne odgovara, tim cirkuzantima političkim, a ponavljam, ne roditeljima koje apsolutno razumem, onda će da okrenu ploču. To vam je isto kao sa onim, nema vakcina, ali ja sam prvi u redu da se vakcinišem. Kao sa onim, nećemo da pregovaramo s Vučićem, a evo ja ponavljam 100. put da treba samo s Vučićem da pregovaram. E tako to ide. Iz dana u dan, po potrebi, mogu da lupaju gluposti kako im padne na pamet, bez ikakvog principa, bez ičega i baš ih briga. Ali zato su tu gde jesu, upravo zbog toga što nikakvih principa i nemaju.